Jedna je od pet Srpkinja u svojoj profesiji. Dolazi iz Kraljeva i veliki je humanista. Tijana, dobrodošla na Atlantski stan. Pa, od malih nogu sam u sportu generalno, mada su to više bile borilačke veštine i do pre nekih 7-8 godina zapravo trčanje mi je bilo veoma opterećujuće. Međutim, kroz školovanje i kroz neke ideje i druženje generalno sa ljudima koji se bave sportom i samim trčanjem, krenula sam i ja da trčim rekreativno, a u poslednje vreme se otvorilo i dosta prilika za trke gde se prijavljuju i rekreativci i profesionalni sportisti, gde sam zapravo imala tu neku priliku da uživam u trčanju i svega toga sam i nastavila da trčim onoliko koliko mi odgovara, malo i zbog zdravlja, a generalno više i zbog uživanja. Sjajno, sjajno. Da si učestvovao nekim trkama, da si učestvovao samo u Srbiji, da si učestvovao u inostranstvu? Za sad samo u Srbiji sam učestvovala i to su sve trke koje su, da kažem, gledam kako se uklopam sa obavezama. Ne obavezujem se toliko da bude po lokalu. Trenutno nadam se da ću tići malo dalje, to je do Crne Gore, na ovaj Bogotarski polumaraton. To mi je bilo jako zanimljivo. Ali za sad samo ove trke ovde. Što se tiče mesta, ništa nisam zauzimala. Skoro sam zauzela treće mesto u ženskoj kategoriji 50 km, ali to je bilo nešto o poslovnom planu. Tako da to je to gde se angažujem. Iskreno, velika je prilika da se upoznaju ljudi koji imaju sličnije interesovanje. Ja sam, kada sam krenula na trčanje, krenula sam sama na trke, što mi je u početku bio veoma velika prepreka. Međutim, kada sam upoznala sve te ljude i ljude s kojima danas trčim u određenim izazovima, jako sam zahvalna da sama sebi što sam natrpala sebe na to. Sad mi pričamo o nekim izazovima. Sad ja znam da si u nekom najbitnijem izazovu u poslednjih sigurno nekoliko godina, jedan veoma lep projekt kad se formira i koliko znam i sa prostora i van Srbije su se uključili ljudi, to se zove Kote Juri Challenge, odnosno Kote Juri izazov. O čemu se radi? Pa, Kote Juri Challenge je nastao prvo kao dogovor između određenog broja osoba da humanitarno pomažu i da trče. Međutim, kada su se ljudi javili kao zainteresovani za taj challenge, onda se to razvilo na većem nivou. Do toga da sada imamo u sklopu challenge-a 175 ljudi, to je zapravo 7 timova koji trče i prikupljaju novac za određeno dete koje odradimo zavisno od challenge-a. U suštini, kilometre prikupljamo, svi se saviraju na strani, nadmetanje je međusobno između tih timova, ali zapravo cilj je isti da se sakupi što više kilometara i da ih na kraju prodamo sve u svrhu lečenja određenog deteta. Za ovaj mesec mi smo se odlučili za Lenku, gde svakako ko je u mogućnosti može da pošalje poruku na 1162 na 3030. Sad, šta znači kupovina kilometra? Da se objasni ljudima šta konkretno to znači, kako oni mogu da kupe kilometri na koji način? Pa svako ko je zainteresovan može da se javi i upravi KTJ tima ili da je kontaktira preko Instagrama gde će dobiti dalje instrukcije. U suštini svaki kilometar se množi sa 10 dinara i to se direktno uplaćuje na račun mala Lenke. Da li je to već završen krug ljudi, ne mogu više da se prilaze taj izazov ili će ponovo biti izazov? Pa svakako pre izazova se prave nove ekipe, međutim, koliko sam ja videla, prednost imaju ljudi koji su već učestvovali. Međutim, ovaj mesec smo prvi put ograničili da je koliko može da se istrči, to je potrebno minimum 200 km da se istrči. U mesecu. S tim što je to upravo s ciljem da se prikupi što više donacija. Tako da ja se nadam da će biti organizacija i sledećih challenge-a koliko već početno sledećeg godina. Mi ispred Atletskog kluba Kraljevo svakako želimo i da podržimo tu priču i bilo koja god daje da se radi o nekom humanom cilju. Eto, zahvaljujem ti se još jedan put što si gostila, što si bila tu naša gošća na Atletskom stadionu i nadam se da će opet doći i biti naš tu redovni, možda i član. I ja se nadam, hvala vam puno što ste pozvali. I ovom prilikom prvo želim da pozovem sve koji mogu da učestvuju u otkupu kilometara za malu Lenku. Ko nije u mogućnosti, još jednom da ponovim, 1162 na 3030 i još jedan poziv da se 14. januara svi koji mogu prijave na cross u Kraljevu koji se održava već 14. godine.